da možete da budete neko drugi ko biste bili? U mom poslu scenarista i reditelja ja sam uvek jedan od likova o kojima pišem. Zato na kraju uvek pokušavam ponovo da pronađem sebe. Vaš najveći strah? Strah od visine. Vaš heroj u stvarnom životu? Moja majka. Za kojim talentom žudite? Za muzikom. Opišite trenutno stanje uma. Fokusiranost. Bojan Vuletić rođen je 1977. godine u Beogradu. Diplomirao je filmsku režiju, a pre nego što je debitovao kao reditelj filmom Praktičan vodič kroz Beograd sa pevanjem i plakanjem, pažnju javnosti privukao je kao scenarista. Kao koscenarista radio je na dva filma Stefana Arsenijevića, na kratkometražnom filmu u okviru omnibusa Izgubljeno nađeno, a potom i na dugometražnom Ljubav i drugi zločini. U svojim filmovima Vuletić nastoji da o ozbiljnim temama progovori sa dozom humora. Autor je koji posjeduje precizan osjećaj za melodramsko i tragikomično i sa velikom veštinom uspeva da oslika delikatna stanja ženskih karaktera. Naredno ostvarenje, nešto kamernije i svedenije u izrazu, je Rekvijem za gospođu J., u kom depresija i usamljenost jedne žene postaju izraz apsurdne, zastrašujuće administracije u post-tranzicionoj Srbiji. Ovaj film sa velikim uspehom premijerno je prikazan na prestižnom filmskom festivalu u Berlinu. Iste godine triumfovao je u nacionalnoj selekciji Festa, kao i na festivalu filmskog scenarija u Vrnjačkoj Banji. Ušao je u najuži izbor za evropske filmske nagrade i srpski je kandidat za Oscara. Dobroveče, ovo je emisija Autoportret. Naš večerašnji gost je jedan od vodećih filmskih stvaralaca nove generacije, reditelj i scenarista Bojan Vuletić. Bojane, dobroveče. Dobroveče. S obzirom da ste poznati javnosti bili i kao scenarista, ne samo kao reditelj, pre vašeg debitanskog rediteljskog ostvarenja Praktičan vodič kroz Beograd sa pevanjem i plakanjem, mi ćemo sada razgovarati o vašim počecima i uticajima koji su bili važni u formiranju sa jednim od vaših, da kažemo, najvažnijih dugogodišnjih saradnika, rediteljem Stefanom Arsenijevićem. Stefane, dobroveče. Pa evo, na samom početku, da li nam možete reći kako ste se vas dvojica kao dva reditelja, da kažem, umetnički prepoznali i radili, s obzirom da ste vi bili koscenarista Stefanu na njegovim filmovima koje je potpisao kao reditelj, a opet s druge strane, kada ste vi radili Praktičan vodič, on je bio vaš saradnik na scenariju. Od kada datira ta saradnja i na koji način ste se vas dvojica prepoznali kao saradnici? Pa Stefan i ja smo se upoznali praktično još pre fakulteta u dvorani Kulturnog centra na festivalu autorskog filma i na neki način tada smo već počeli da se družimo jer smo obojica bili zainteresovani za film i ubrzo nakon toga smo obojica poželeli, pokušali da se upišemo na fakultet. On je uspeo, ja nisam. Tako da, nakon toga, ja sam i dalje pokušavao da se upišem na fakultet i u stvari, zahvaljujući činjenici da je on upisao, ja sam počeo da pomažem na njegovim filmovima kao asistent režije, noseći kablove, kujući kafu. To su bili mali studentski filmovi i praktično taj kontakt se i dalje tako održavao, ali mi smo i tada već jedan drugome, odnosno ja njemu pre svega čitali scenarija, razgovarali o raznim stvarima, tako da praktično taj neki kontinuitet je još tada započet. Par godina posle toga ja sam upisao akademiju, mi smo bili na različitim klasama, ali sticajem raznih okolnosti na klasi profesora Darka Bajića smo se ponovo susreli i praktično taj neki kontinuitet gde smo u stvari jedan drugom stalno pomagali čitajući tekstove i komentarišući je trajao sve vreme. Stefane, zbog čega je vama bio Bojan dragocen kao saradnik u tom procesu rada na scenarijima? Pa Bojan sad to nekako malo mistifikuje, kao on je bio tu pomoćnik, ali mislim da je taj odnos od početka nekako bio, paralelno smo u stvari osvajali taj zanat filmske režije i pored Fakulteta dramskih umetnosti, ja bih pomenuo i filmsku školu Kvadrat u koju smo obojice išli i tamo smo isto snimali filmove i čak, ja sećam na početku, u stvari da neke od prvih
saveta vezano za filmsku režiju sam dobio od Bojana. Sećam se koliko mi je pomagao. I jedan od njih koji do danas nisam zaboravio je u nekom trenutku će snimanje početi da se raspada. To je trenutak kada ti kao reditelj treba da uradiš ovo. I da kažeš, onda što glasnije to uradi i onda će se svi malo povratiti i onda kažeš, ok, ljudi, snimamo ili ne snimamo. Ono što je zanimljivo, mi na početku nismo baš voleli slične filmove. Sećam se između oslog da me, kad smo se upoznali, pitao pa koji je jedan od najboljih filmova koji si gledao u poslednje vreme, onda sam je rekao Terminator 2 i onako video sam da se prilično zgrozio. On je tada bio u fazi Petera Greenawaya i svih tih nekih vrlo eksperimentalno hermetičnih stvari, ali mislim da je to upravo jako pomoglo tokom svih godina tokom kojeg smo radili zajedno i družili se zajedno. Čini mi se da su naši pogledi na film i se proširili i negde polako se spajali, pa sad nekako i dalje ne volimo sve filmove, apsolutno ne slažemo se oko svih filmova, ali da nekako smo pomogli jedan drugom da otkrijemo i neke druge filmove i da izbrusimo taj naš lični autorski pogled na svet. A postoji neko, da kažem, uverenje da je pisanje usamljenički posao? Vi ste zajedno radili. Koji je to bio metod rada? Kako izgleda taj proces? Koliko sukoba postoji? Koliko neslaganja, kompromisa? Možete li nam otkriti i dati neki uvid u to kako ste vas dvojica pisali scenariju? Pa, bilo koji stvaralački posao je negde vrlo intiman, ali to ne znači da moramo da sedimo sami u sobi, ne komuniciramo ni sa kim, pogotovo što je film jedna kolektivna umetnost. Tako da, u stvari, dve glave bolje razmišljaju nego jedna. To ne znači da uvek moramo da radimo zajedno, ali upravo ta razlika o kojoj pričaš, taj različiti nekad pogled na svet je jako, jako važan. Bitno je da suština bude ista i da uvek imamo zajedničku ideju i šta je ono što hoćemo da postignemo, ali taj različiti način i različiti pogled je vrlo, vrlo važan. Tako da, u stvari, od tih nekih početaka kad smo praktično pisali svako svoju verziju ili se nadovezivali, smo umeđu vremenu, eto, kroz godine zajedničkog rada, došli do toga da u stvari nekim brainstormingom i nekim vrlo živim razgovorom, nekim kreativnim svađama, kako je to jedan profesor naš nazivao, dolazimo do vrlo, vrlo uzbudljivih nekih zaključaka. Nekada je to, nekada se to desi vrlo brzo, nekada ne možemo da dođemo do rešenja i po dve nedelje, ali to je ono što je uzbudljivo. Mi u stvari slušamo jedan drugog, predlažemo, ne znamo tačno gde idemo i kako u nekom trenutku. To je ono što je najbolje. Pa da, ono što je zanimljivo je da taj rediteljski posao je stalna komunikacija. Vi komunicirate na snimanju sa stotinak bar ljudi i vodite ih, a pisanje je nešto što je vrlo usamljenički posao. I ono što smo shvatili je da kada vodiš, umjesto sediš sam i vrtiš se u krug i misliš ovo je dobro, da li je dobro ili nije, u trenutku kada mi se nađemo zajedno i ja izgovorim neku svoju ideju, dok je izgovaram, ja shvatam da to nije dobro. Da ne radimo zajedno, možda bih ja proveo nedelje razvijajući neke stvari koje, u stvari, vremeno bih shvatio da nisu dobre. Tako da, mislim da ta neka vrsta dijaloga pomaže u stvari da se vrlo uštedi vreme. A mi smo, pripremajući ovu emisiju u arhivi naše televizije, našli jednu emisiju koja je imala za cilj da promoviš, u stvari da predstavi nove mlade reditelje. I tu je bio i razgovor sa vama. Vi ste tu govorili o svom studentskom filmu Suze Denisa Tita. I pomenuli ste da vas zanima tragikomično. I sad ovo je nekako pitanje za obojicu, u stvari, pošto je to motiv koji je svakako prisutan bio u vašim kasnim filmima koje ste potpisivali kao reditelji, kao scenarista. I šta je to što reditelju i piscu u stvari otvara, koje prostore to preplitanje i poigravanje sa motivima crnohumornog, tragikomedije, apsurda? Šta je to što je vama intrigantno u tim motivima i kakve mogućnosti vam pruža u rediteljskom izrazu? Znate, to nije nešto što je stvar kalkulacije i stvar nekog smišljenog
dobrog plana. Ja prosto tako gledam na život. On je i tužan i strašan u isto vreme. Kasnije sam shvatio da u stvari taj miks izaziva emocije, a mislim da je ono zbog čega se ja bavim ovim poslom to najvažnije. Naravno, postoje filmovi koji nisu nužno emotivni, ali oni i dalje provociraju neke stavove, neku logiku, neku ideju i oni su odlični. Ali mislim da u stvari taj spoj tih različitosti smešnog i strašnog, apsurda i nečeg što je logično, sna i jave, nešto što izaziva emociju u tom pravom aristotelovskom smislu, ona budi to neko pražnjenje i za mene je to u stvari možda glavni razlog zašto je na kraju ta tragikomičnost uvek prisutna u onome što radim. Na kraju krajeva ja sam to u stvari i od Stefana najviše naučio taj neki humor u stvari, da se strašne stvari mnogo lakše progutaju kada se začine sa humorom. Tako da, hvala ti. Tako smo stvari i počinjali zajedno. Moram da kažem da smo mi ipak odrasli u tradiciji jedne jugoslovenske srpske kinematografije koja je bila jako duhovita. I ako gledate sve te filmove iz 80-ih kad smo mi odrastali, svi su oni imali tu neku mešavinu, iako su, ne znam, pa čak i neki eksperimentalni filmovi tipa Makavejeva su uvek imali tu neku vrstu vrcavosti, komedije su se često završavale tragično. Uvek je postojao taj neki balans i ja se u stvari pitam zašto u današnje vreme ne postoji humor. Mislim, to dosta pokazuje o nekom stanju u kome se trenutno nalazimo. Tako da mislim da smo mi neki, ta posebnost sa mešanjem humora i melodrame i tragičnog je vuče korene iz nečeg što je, bojim se, prošlost. A voleo bih da vidim više novih filmova koji su duhovi. Ja čak imam, mislim da i znam zašto nema. Zato što je humor u stvari uvek bio način da se nekako odbraniš, da se malo podsmevaš. To je mehanizam odbrane, jel? Da je život jači. Da. A bojim se da se sada stvari u stvari dešavaju tako da su ljudi vrlo apatični, prepuštaju se i otuda ta depresija i otuda ti mehanizmi odbrane u stvari popuštaju. Pa čak ljudi više nisu u stanju, nemaju ni snage da se smeju svojim problemima. Mm. To je nešto što posle 20 godina svega što nam se dešavalo i više, u stvari 30 godina, jel? U stvari popuštaju ti mehanizmi odbrane i možda je to. To je u stvari, taj humor je bio nešto uvek vrlo, vrlo karakteristično, ne samo za Srbiju, nego u stvari za Balkan, da kažem. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Znakovima pored puta Ive Andrića ima jedna kratka priča o tome kako je, kada je u Beogradu seo i naručio kafu, dobio uz kafu i ratluk i kada je zagrizao taj ratluk, celo detinjstvo mu se kao filmska traka unazad vratilo kroz sećanja i podsjetilo ga na ukus ratluka koji je jeo u detinjstvu. Ova Zvezdarska šuma je nešto gde sam ja proveo svoje detinjstvo i kada dođem ovde na neki način uvek se setim tog nekog detinjstva i tih nekih granica kada smo mali koje postoje. Kada ste mali, ceo svet za vas je uivičen onim delom koji uspevate da vidite oko vas. I ta ulica, ta kuća, ta šuma, ta reka, to je ono dokle doseže vaš svet i vi mislite da iza toga nema ništa. To je taj put koji prolazite sa svojim roditeljima i kako odrastate i kako vas roditelji postepeno vode, vi taj svet sve više i više otkrivate. Ova šuma za mene i dalje predstavlja granicu. Ja kad dođem ovde, ja realno znam da je tamo Crveni krst, da je s druge strane Karaburma, ali
Emotivno ja i dalje ne znam tačno gde sam i uvek pomalo strepim od onoga što je sa druge strane. Ta neka strepnja, suspens i paradoksalno spokojstvo u isto vreme mi pomažu da možda i dalje ovaj posao kojim se bavim radim na način da pokušavam da pomerem te neke granice i da otkrijem šta je iza. Zato dolazim ovde da se napunim malo spokojstvom, malo strahom i zbog toga je ova šuma moje tajno mesto. Sa nama je u studiju i filmski reditelj Srdan Golubović. Srdane, dobroveče. Dobroveče. Bojane, vi ste bili student u generaciji koja je bila prva generacija Srdana Golubovića kao asistenta na Fakultetu dramskih umetnosti. I posle se i nekako vaša saradnja nastavila, bili ste asistent na njegovom filmu Klopka. Koliko je to iskustvo rada i poznavanja Srdana Golubovića na vas uticalo i kako ste se vi formirali pod, da kažemo, njegovim mentorstvom kao prvo asistenta, potom reditelja, saradnika? Pa, asistenti su neko ko po prirodi stvari možda više provodi vremena sa studentima, pošto nakon predavanja oni i dalje održavaju kontakt sa studentima zbog toga da se te vežbe urade kako treba i tako dalje. Obzirom da sam ja te godine imao prosto neku kreativnu krizu i nisam mogao da se odlučim koju vežbu hoću da radim i koji scenariju hoću da priložim za završni ispit, Srdan mi je tu jako puno pomogao da razbijem neke iluzije, da se odlučim za jednu vežbu i praktično od tada smo mi na neki način postajali bliski jer je on pratio ono što sam ja radio i ta vežba je na kraju dobro prošla i na neki način nakon te vežbe kada sam diplomirao on me prvi put pozvao u stvari da budem asistent režije na njegovom filmu što je na neki način bio moj prvi profesionalni angažman na filmu Klopka gde sam prvi put video kako izgleda profesionalno snimanje filma i možda naučio neke najvažnije stvari od njega u radu sa glumcima koji je i dan danas i sam u stvari koristim kada ja radim sa glumcima. Bojan i Stefan su bili prva generacija koje sam ja bio asistent. Profesor i mentor je u stvari bio Darko Bajić. I ja sam u stvari zajedno sa njima nekako saznavao šta je posao nekoga ko radi kao predavač na fakultetu i pre svega smo prvo izgradili, čini mi se, neki prijateljski odnos i neki odnos u kome smo jako lepo razgovarali o filmovima koje volimo i u stvari razgovarali kroz te filmove o onome šta nas zanima i šta želimo da pravimo u svojim filmovima i svojim budućim nekim filmovima. Ja se sećam jako dobro tog Bojanovog filma Suze Denisa Tita, koji je zaista bio jedan izuzetno dobar film i vrlo specifičan za neki stil rediteljski, za neku poetiku koju on kasnije pravio. Ono što je meni bilo jako zanimljivo kad sam upoznao Bojana, video sam jednog jako suptilnog čoveka sa jednim izuzetnim osjećajem za humor i za likove i za neku potpunu posvećenost tim ljudima kojima se bavi, veliku toplinu koju ti ljudi imaju i jednu divnu melanholiju koja je sa puno humora u stvari stvara jedan njegov zaista poseban filmski svet. Bojan je autor koji voli svoje likove, prati ih od prvog do poslednjeg trenutka filma i u stvari mislim da zaista je neko ko je uspeo da se izbori da izgradi neki svoj vrlo autentičan autorski svet. A ti? Šta? A mislim šta ima novo kod tebe, šta si radila danas? Ja? Da. A ništa. Ništa nisi radila ceo dan danas. Nisam. Na
koji način ste se vi nosili sa tim pritiskom i očekivanjima kada je trebalo da se pripremi drugi film koji ćete da potpišete kao reditelj? Moram da kažem da je situacija bila potpuno obrnuta, jer je prvi film bio jako komplikovan iz produkcijskih razloga. To je bila jedna velika koprodukcija i mi svi kao debitanti smo se snašli koliko smo mogli. Sve te neke dileme i probleme koje smo imali u snimanju tog prvog filma smo kasnije, pre svega direktorka fotografije Jelena Stanković i ja sarađujemo već godinama, odlučili u stvari da iskoristimo na način da smislimo jedan koncept koji je potpuno takav da u stvari ne zavisi od novca. Da je bilo potpuno nebitno koliko ćemo novca imati za snimanje filma za Rekvijem za gospođu J, iz razloga što nismo hteli da pravimo nijednu vrstu umetničkog kompromisa. Tako da smo potpuno rasterećeni, na neki način ušli u snimanje, znajući da sa jako malo novca mi možemo da snimimo ovakav film. Filmovi se jako teško snimaju, potrebno je između 3 i 5 godina da vi snimite film i da za to vreme vi u stvari sačuvate tu neku prvu ideju i da ostanete na tom nekom putu od koga ste krenuli na početku par godina ranije. Desilo se to na kraju da u samoj montaži ljudi koji su gledali film, pre svega Srdan je dakle najviše pomogao u tome da neke zablude koje mi nismo videli u scenariju u toj finalnoj montaži sredimo i napravimo nešto što je ovo što su gledaoci imali prilike da vide. Koliko ta, da kažemo, međunarodna vidljivost i podrška koju dobijate na marketima, fondovima, festivalima znači za dalje rad? Festivali postaju mesto susreta ne samo filmadžija i filmova. Oni su reprezent kulture jedne zemlje. Tako da to nije samo naša privatna stvar ili naše prikazivanje filma koji je Srdan režirao ili ja. Mi stvarno predstavljamo Srbiju u Kanu, Veneciji ili Berlinu i na neki način ljudi koji hoće da ulažu u film i u našu industriju ili u umetnost, ako nije u industriji reč, gledaju te stvari, gledaju te filmove na tim festivalima i zbog toga je jako važno da se ne samo art house filmovi, nego i festivali i domaći i strani podržavaju. Pre svega art house filmovi, jer art house filmovi su kao i slika ili književnost, nešto što se ne može se samo od sebe, kako da kažem, opstati, tako da država je u tom smislu jako, jako bitna da te stvari podržava. Ono što sam htjela da vas pitam je, pa evo i u Rekvijumu imamo maltene jedan matrijarhat, imamo zajednicu u kojoj dominiraju žene i gotovo da nema muškaraca. Odakle to interesovanje za žensku perspektivu? Pa, možda tu ima dva objašnjenja. Jedno je što sam ja privatno, mene su odgajale žene, a to je možda jedno, ima tu verovatno nečega i odatle, ali s druge strane, na fakultetu vas uče da je glavni lik onaj koji ima najveći problem i najveći teret. Meni se čini da u ovom trenutku u našem društvu su to žene. Na kraju krajeva vidi se čak sada i u političkom životu i u drugim društvenim aspektima da žene preuzimaju, da kažem, vodstvo. Ali sa treće strane ima jedna stvar koju sam baš čuo od Srdana skoro, koje je fantastično objašnjenje. Kada smo pričali o filmu Brak Marije Braun Fassbindera, postoji ta ideja da nakon velikih lomova u jednom društvu, kako je bilo i nemačko, kako i naše, sad u ovom trenutku, muškarci na neki način izgube tron. I da bi se društvo na neki način regenerisalo i pročistilo, je potrebna je neka druga sveža snaga i u tom slučaju žene preuzimaju primućstvo. To sam baš od Srdana čuo pre neki dan. Da, u stvari to je Fassbinderova teorija bila da posle velikih poraza, kao što je u Nemačkoj bio drugi svetski rat i posle velikih društvenih lomova, da muškarci gube dostojanstvo i da u stvari žene na neki način preuzimaju funkciju muškarca, a ostavljajući i dalje onu funkciju žene koju u stvari imaju. Tako da ceo teret tih velikih društvenih promjena i lomova pada na teret ili na leđa žena. Srdane i Bojane, hvala vam na razgovoru u ovom segmentu. Pre nekog vremena moj prijatelj i reditelj Srdan Golubović
mi je preporučio knjigu Beli hotel čuvenog pisca D.M. Thomasa iz Engleske, knjigu koju je Thomas napisao 1981. što je neverovatno, obzirom da sam mislio onako krajnje prepotentno da sam sve divne stvari odavno pročitao. U pitanju je jedna od najdivnijih knjiga koju sam pročitao u poslednjih par godina o jednoj jevrejskoj porodici i junakinji Ani koja posećuje Freuda i kroz seanse koje ima sa njim otkriva polako celu traumu svoje porodice. Zaista je u pitanju jedna od predivnih storija koja koristi jedan od najoriginalnijih dramaturških pristupa koji sam ja do sada imao prilike da vidim i pročitam, a priča priču o jednom vremenu, jednu intimnu priču i takođe jednu veliku psihološku buru koja se dešava u duši glavne junakinje. Postoje uverenje da festivalski filmovi teško dolaze do gledalaca zato što su napravljeni po nekom receptu, pogotovo festivalski filmovi koji dobiju velike nagrade. Film Ildigo Enedi, mađarske autorke, koji se zove Na telu i duši, je dokaz da to nije tačno. Priča o dvoje ljudi koji rade u klanici i koji u stvarnom životu ne mogu uopšte da komuniciraju, a u isto vreme svaku noć oni sanjaju isti san o dva jelena u šumi koji vode ljubav, je potpuno neverovatna kombinacija snoviđenja onirizma i stravične krvave realnosti. Ta kombinacija ostavila na mene i na par ljudi koji su bili u bioskopu izuzetno snažan utisak i mislim da je u pitanju jedan od najboljih filmova ove godine. Bojane, vi ste reditelj koji ima iza sebe dva celovečernja igrana filma i Rekvijum za gospođu Ije je srpski kandidat za Oscara. I privukao je u stvari veliku pažnju na prestižnim međunarodnim festivalima. U kontekstu uspeha tog filma i primećenosti koju je imao, koliko je teško sada pripremati treći, naredni film? Svaki film je potpuno nova situacija. Neki moji prijatelji koji su snimili filmove i poznanici pre mene koji su imali više iskustva nego ja su prolazili potpuno istu stvar. Dakle, svaki film je situacija za sebe. Vaše malo iskustvo koje imate pre toga rada na dva, tri ili više filmova vam samo pomaže da možda predvidite nekakve probleme, ali u stvari sve počinjete potpuno od početka. I sada, kada je to novi početak, šta je deo tog novog početka? Koji su to planovi? Da li pripremate neki film opet kao reditelj ili možda kao scenarista nekom drugom reditelju? Pa, trenutno, moj prijatelj i kolega Stefan Arsenijević će početi snimanje svog igranog filma Strahinja Banović, za koji smo scenariju pisali Stefan, kolega Nicolas Ducrey iz Francuske i ja. Tako da je to zaista nešto što mogu da kažem ovako sa nekim značajem da sam i zadovoljstvom da sam učestvovao i da se vrlo radujem početku snimanja tog filma. A konkretno, stvari na kojima ja radim, znate, ima jedan štos, a to je fotografija Salvadora Dalija koji spava i piše Umetnik radi. Taj kontinuitet rada je jako važan i njega je jako teško održati. Ali sve dok konstantno mislite o nekim idejama i sanjate neki novi film, vi u stvari na neki način radite. Inspiracija je svuda oko vas i nikad ne znate šta može biti okidač za neku sledeću ideju. Bojane, hvala vam što ste večeras oslikali ovaj autoportret. Hvala vama.